Ovde je moja majka bila u drugom stanju, bila je trudna sa mnom. I moj otac je uvek pečalio, bio u pečalbu radio da zaradi pare. I ona je bila trudna pre sam porođaj. Evo ga jedan mali mišić. Ova voda se ne koristi. A ne, tu je list. Ona je kopala taj bunar. I našla je vodu. Pa da, evo ima je. Kad je voda počela da izvire, ona je dobila trudove. I onda nema kud. Morala je da me rodi. Trudovi su krenuli. I ona zove moju stariju sestru iz tatinog prvog braka, svoju pastorku. I zove i kaže, merdevine, merdevine, brzo slubu mi donesi, to su merdevine, da se ispenje. Pošto se već bila porodila, jednom rukom drži bebu, odnosno mene, drugom rukom se ispenje gore. I pokala se. Ali svaka je čast, hrabra žena. I taj bunar stoji, prozvan je Radin bunar. Tad je dobio ime Radin bunar. Preko celog leta tu ljudi prolaze, idu, dolaze. Voda je za piće, nije on da ne može se pije. I mnogo je lepa voda, ali sad imamo gradsku vodu, pa se ne koristi. Ne koristi se. Samo za baštu. I tako dođe mi da evociram svoje uspomene gde sam rođena. To je moje rodno mesto. Moj bunar gde sam se ja rodila. I mi pesma rođena u bunaru čitala se. To je bunar. Došla sam ponovo da vidim, ne, na, posle 73, ja svake godine dođem. Ali eto koliko je taj bunar star, koliko i ja. Znači, on je nastao kad sam se ja rodila. Posle tata to zidao, šta ja znam. Ozidao je, taj bunar je ostao kao spomenik. Yes. Nije kao kuća, nije nano kao pa, spomenik. Kao zaštićen, eto, kao kuća, to je moja rodina. I ovaj bor, htio Nena da ga seče, sam rekla nemoj Nena da taj bor da sečeš i nije ga isekao. A kuća, vidiš i to je tradicija, ostalo je i nije htio da sruši kuću. Pa? Ne, nije htio da sruši, samo je nadogradio novu, to je zidao novu kuću, a ova je ostala. A vi ja kad dođem, ja idem pa tamo pa spam. Pa dobro što. Pa tamo. Da, tata. Živa tata moj. Sa Nana Veselinović. I eto, rođena sam u bunaru 44. 1944. godine, 10. jula. To je rođendan i našeg naučnika Nikole Tesle. Zato kažu da Nana pametna, pa ja im pa poverujem. Pa da. Eto, išla sam u školu odavde 2 km. U selu ima 4 razreda, pa 2 km odavde ima ona osmogodišnja, još 4 razreda i sve peške. Ima putanja kroz njive, sve se išlo tako kroz njive. A mesto ovo selo dobilo je ime Pridvorica, kad su Turci kad su vladali, pa u prethodnom onom selu Đinđuša vladao je, kako ćemo ga nazvati, kralj, car, taj turski njihov, ime mu je bilo Đinđus. I po njemu je ime, to selo dobilo to ime i nazvalo se, on je sam nazvao to selo Đinđuša po njemu. A pošto je Pridvorica, ovo naselje bilo, nije bilo ovoliko veliko, pošto je bilo najbliže njegovom dvoru, on je rekao da je to naselje Pridvor. Da je bilo čudno da se tako nazove to naselje, selo, pa su dodali Ica.
Pridvorica. To je to. Znači, pridvorica Đinđuša, potom Turčinu, Đinđusu i pridvor najbliže naselje, pridvorica. Pa onda idemo dalje. Ja tako bogata, nisam mogla da biram nego gde se može. Volala sam da budem doktor. Volala sam da budem doktor i uspela nekako kao najbolji na prijemnom ispitu u srednju medicinsku školu. Pa mi to nije bilo dovoljno, pa sam uporedo i gimnaziju. I bila sam dobar đak, ali moji opanci me nikada nisu mimo išli. Ja sam prve cipele dobila kad sam se udala i učila sam da hodam sa štiklom, sa malom štiklicom i sa prvim svilenim čarapama. Učila sam i da... To možemo u romanima? Jeste, to može u romanima se pročita. Znači, prve cipele kad sam se udala, a udala sam se tako što sam pobegla od kuće. S jednim zavežljajem, u porhetnoj haljinici, vunene čarape do kolena koje sam sama isplela i sandale bele sa otvorenim prstima. Tako sam otputovala do Beograda. Moj budući suprug me čekao na stanici i tako se Nana udala. Nano, recite mi, da li se sećate vaših drugarica u tom periodu? Kako ste se vi igrali? S kim ste se družili? Tada nije bilo kompjutera kao sada i raznih igra. Bile školice, kamenčiće, bacamo u vis i tako dalje. Igrale smo se, pravile smo lutke od krpica, lopte od goveđe dlake i tako. Dete uvek nađe sebi zanimaciju. Lepo smo se igrali, više smo radili nego smo se igrali. A sećate li se imena tih vaših drugarica? Jesu li one još uvek žive? Pa nisu sve, nažalost. Nisu sve žive. Evo, ja sam još živa. Dobro. Da. Sećam se svojih drugarica. Imala sam dobre drugarice i dobre su bile učenice kao i ja. Ja sam bila najbolja. Nije bilo bolje od mene, ja sam bila najbolja. I kažu najlepša, ja im pa uvek poverovala. Pa dobro, to nisu pogrešili, lepota i vidi se i danas. E pa hvala. Ovo ću da uzmem za istinu kao kompliment. Da. Spontano, ali lepo. Yes. Recite mi, koliko vas je bilo u porodici dece? Pa, to biš kažu mnogo, ali dece nikada nije mnogo. Bilo nas je šestoro. Tri devojčice i tri dečaka. Posle smo postali ljudi. Tri velike sestre i tri brata. Nano, recite mi, šta je vas navelo da vi počnete da pišete roman? Verovatno ljubav. Ljubav prema književnosti, ja sam bila devojčica. To trenutka kad sam shvatila da umem da čitam, odnosno da pišem, kad sam naučila da pišem prva slova, kad sam umela da sastavim prostu rečenicu, proširenu, složenu, počela sam i da pravim neke sastave da pišem. Dakle, odmah čim sam se opismenila, počela sam da pišem. I koja je bila prva tema koju ste vi napisali? Ako isključim domaće zadatke koji nisu bili plasirani u javnost, to isto računam u svoje pisanje, a prva tema koja je ušla u javnost, odnosno pobednička, na republičkom takmičenju, tad smo imali državu Jugoslaviju, pa su sve republike bile učesnici, sve republike su učestvovale, i mi smo svi dobili istu temu. Znači, svaka škola u svakoj republici je dobila istu temu, a tema je bila neočekivani događaj. Tako da ja sam napisala i predala svom nastavniku. On je dalje to prosledio. Ja se nisam nadala nagrade, ali posrećilo se. To su bili vaši početci kad ste pisali sastave. Kako je došlo do romana? Do romana dođe, to nekako nametne se u životu, čudni su sudbinski putevi.
Potom, po završetku škole, ja sam se udala, posvetila se deci i porodici i snašla me nevolja, izgubila sam dete, izgubila sam ćerku i tu se pokrenulo snažan osjećaj da svoje emocije stavim na papir. Nisam bila u stanju da pričam o svojoj nesreći s ljudima. Ljudi su izbjegavali takve susrete, pa sam ja isto htjela da poštedim i sebe i sve oko sebe. Onda sam uzela papir i olovku, počela sam da pišem. Papir trpi, papir se ne buni. Šta god napišeš, to je tu. I najvernije, posle pročitaš i ako ti se dopada, možeš da pustiš dalje da lansiraš ili ne. I tako je to došlo, posle toga sam napisala, zapravo započela sam najprije pišem Svilen konac, još mi se to nije dogodilo dok su se deca školovala i moja cica o kojoj reči što sam njoj najviše posvetila, isto što je više nemam, Svilen konac i negde do pola i ostavila sam. Imala sam neke važnije poslove u životu, deca se školuju, pa i muž na kraju kraja. I kad mi se desilo da sam je izgubila, bolovala je 11 mjeseci. I ja sam se fokusirala na sve moguće načine da je spasim. Naravno, nažalost, nisam uspala. Ali ona je uvek u toku dana, valjda 10 puta izgovarala: mama, ne zadužuj se, nemoj tolike pare da trošiš, svejedno ću umreti. Tako da taj drugi roman, i rekla mi je na samom izdisaju, uspjela da kaže da dovršim Svilen konac. Ja sam uspjela da dovršim i taj Svilen konac, taj roman koji je prvi. Svejedno ću umreti, ona je naslovila. To je drugi roman, isključivo posvećen njoj. I sad nastaje faza da izađem, da se odbranim od svega toga što me snašlo. I sada pišem treći roman, zapravo to je trilogija, pišem treći roman koji sam nazvala Uzdah. Uzdah, i baš uzdah. Jer ko zna koliko puta ja i dok spavam i dok radim, uzdah za uzdahom u kontinuitetu. Onda nastaje mala pauza i to je kao infekcija. Kad se počne pisati, onda to nema prestanka. Dalje sledi tajne postorečnog vrbaka, tu opisujem, eto, svoje mesto rođenja, baš mesto, taj bunar u kome sam se rodila, svoje postojanje, svoju kuću, svoje okruženje, roditelje. To se dešava od 39. godine kad je počeo drugi svjetski rat. Ja sam rođena 1944. ali dovoljno sam poznavala istoriju i iz priče, što mi je pričao otac, što su mi pričali mama koji su preživjeli rat. I onda sam pisala taj roman, taj nepustorojički vrbaka. Nije bilo ni to dovoljno. Jer uvek se pojavljuju nekakve iskušenja koja te navode da se braniš. I ako čovjek mora sam odbranu da postavi neku barijeru od daljih problema, pa sam napisala peti roman i nazvala ga Odbrana od bola. I taj roman se završila Odbrana od bola. Onda se otišla sam na groblje, pa mislim se kad sam treći, četvrti dan posle ukopa napisala jednu pesmu o njoj u svesku Humka bez spomena. To je bilo na samom grobu, treći, četvrti dan posle ukopa. I ja to pišem i neverovatno napisala sam je vrlo brzo, možda za 15-20 minuta i to je ostalo u glavi. Da sam ja tu pesmu odmah upamtila. I ostavila sam je posle, čuvam je kao uspomenu, nažalost ne lepo, ali to je deo mene i deo mog deteta. Posle toga pišem poeziju, isto, oko nekih 150-160 pesama, objavljam zbirku Pojačaj tišinu sa poezijom, posvećena njoj, isto. Pa se onda osvrnem kad sam dobila praunučicu od njene ćerke, moje unučice,
Ovdje ću ja da napišem nešto i za decu. Tu zbirku dečica i kraćijama posvetila sam pravnučici Ani. Na Naninu nogu dobro je bilo. Ja sam razmišljala. Zato što na najljepšem grozdu najljepše zrno ima ime Puce. Ja sam svoje unuče svako zvala Puce, Puce, kakvo god ime da ima. A pošto ona bila devojčica, ona je Pucka. I ostala je Pucka, ja je i dan danas tako zovem i ona se odaziva. Vjerovatno joj se sviđa. Eto tako i sada. U tim starim godinama sam postala poznata. Romani se nižu. Nižu se romani, dobro se kotiraju. A recite mi, imate u planu još neki roman? Upravo pišem sljedeći roman. Nadam se da ću uspjeti da ga dovršim. Jer imam ozbiljne godine, ja imam 73 godine. Pa ne vraćam se unazad pa da mi bude 60 i 50. Nego idemo dalje. Pa bit će do 74, pa 75, a znamo koji je prosječan vek, ali dobro. Ja nisam nešto bolesna interno, da sam nešto bolesna, da se od čega se umire. Ne umire se baš lako. Dovršit ću ja i taj roman koji sam započela. Svako, možda i još nešto posle toga. Ima dana. A recite mi, kako vi živite u Beogradu? S kim živite? Najpre živim sama sa sobom. Ispunjava me svoje postojanje. I zato i kažem, čovjek mora da bude svoj doktor. Ne pomaže ni jedna medicina, ne pomaže ništa ako čovjek sam sa sobom ne raščisti neke pojmove. Jer možda ja ne bi ni preživala Cicinu smrt da nisam tako razmišljala, ali sam razmišljala ovako. Jednoga dana ćemo svi umreti, a kad će ko, to niko ne zna. A deca su me podržavala, ona mi je ostavila dvoje dece, druga ćerka Svetlana Ceca i ona ima dvoje dece. I to je bilo jedan dobar razlog, jer za radost uvek postoji razlog. Šta god da se desi, uvek postoji razlog za radost. Kad mi je Miljana diplomirala, eto sreće, eto radosti, ima smeha, pa ja čak mogu i da zapevam. I pored svega toga, pa ja mogu i da zapevam. I nevjerovatno, joj ženila sam, on se oženio, ne ja, ali sam, kažem, dočekala i svadbu, da se Cicin sin oženi. Tako da u jednom trenutku on zaustavio orkestar i prozvao, molim književnicu Petricu Nanu Veselinović da se pojavi ovde da otpeva jednu pesmu. Ja nisam imala kud, jel, ustala sam i uzela mikrofon i bila je u pitanju pesma Kad ja pođoh na bembašu. Otpevala sam, ali jednu strofu. Nisam mogla celu, ali sam otpevala. Ispunila sam unuku, ispunila sam u želju. Mogu da zapevam. I desi se da kad promovišem neki svoj novi roman, desi se da na kraju ja iznenadim svoje posetioce, iznenadim svoje goste, pa im otpevam nešto. Kao što sam to prošle godine učinila, pa otpevala prodavačicu Ljubičica. Tako. Večeras opet u promociju. Vidjet ćemo kako će to biti. Ja se nadam da će ovdje biti dobar. Možda ću i otpevati nešto. Zavisi. Ide. Nano, da niste književnik, čime bi se vi bavili? Da nisam književnik, moja želja je bila da budem doktor, da postanem doktor. I da me poslužila sreća dalje, verovatno bi bila ne samo doktor,
Ja bi se bavila i naučnim istraživanjima. Ja bi bila naučnik. Ali ako bi se opredelila za neku granu u medicini, to bi bila psihijatrija. Zašto baš to? Zato što to je nauka koja se bavi ljudskim dušama. I to me rukovodilo, možda i zato što imam neku osnovu i neko znanje iz medicine, da Freuda proučim. I ne znam koliko puta već čitam i ponavljam sve iznova. Mada je Adler pokušao da njegove teorije demantuje, ja sam još uvek mišljenik da je Freud otac psihologije. Bila bi doktor psihijatar. Ali kad nisam, dovoljno i ovo što jesam. Važno je da sam to ja i da znam da postojim. Ovako ste samo doktor u književnosti. Dođem ti ja iz škole. Naravno, bosa. Gladna. I upadam, tamo smo imali jednu prostoriju, to je bilo kao neka pomoćna kućica. Kao magacin, tamo je bilo brašno, mas, suvo meso i tako dalje. I ko sme da uzme meso? Meso se čuva kad gosti dođu. Da imamo za goste, ne može moj tata da iz ove kuće nikada niko gladan nije izašao. I to je prešlo na nas, ne samo na mene, i na moju braću i na sestre. Da iz naše kuće ne može niko gladan da izađe. Mora da jede. Krompir, krompir, luk, luk. Ali mora da jede, da ne izađe gladan. Onda ja upadnem tamo, odlomim veliki komad vruće proje i upadnem, sakrijem se da mama ne vidi i zagrebem ovako ruku mast. I strpam i sklopim ono što i pravo u baštu. Tu je posjed ovde gore njive naše. Ovo tamo bašta stoji gde je bunar pod bunara tamo i ima tu aleje luka, svačega nečega, povrće. Ja sednem, stavim so na koleno i idam perja ono, perca, kažem ja, od prazi luka. I ovako izbrišem od suknjice, smotam, napravim so i naručam se puca. Nema bolje. Onda vodu, to traži vodu, jel, povrće, luk, zeleno, još so, pa tamo ima i masti, i vruća proja, i samo voda, voda. A iz tog bunara je voda toliko pitka, kao da je sa izvora iz planine. I onda me pitaju drugarice, koliko piješ vode, pa šta si to jela? Ja kažem, neko pečenje ostalo od večere, pa smo jeli smo to pečenje. Tako da sam ja uvijek to jela pečenje kad sam jela luk. Prazi luk i uvijek sam jela to pečenje. Nikada nisam rekla da nemam, uvijek smo imali. A nismo imali. Imali smo slogu, ljubav u kući, slogu, to je najbitnije bilo i najvažnije. Za svaku porodicu, zdrava porodica. To smo bili brat i sestra iz tatinog prva braka koji su izgubili majku. Moja mama ih je prihvatila, ona ih je odgajila. Nisam osjećala neku razliku da mi je to polubrat ili polusestra. Ne, nego smo svi bili braća i sestre. Svi smo isto jeli, svi smo tako odrastali. A zima kad dođe, to je bila posebna priča i nikad nema dovoljno ogreva. I mi svi onako čoporativno krenemo tamo, sečemo, brat, taj najstariji polubrat i sestra sekire, a mi za njima kruške sečemo pa dovlačimo to granje, onako slabo obučeni, a guske u jatu i trči, trči, taman mislimo sad ćemo da ju uhvatimo. One prhnu i nema i oduše. To su bile priče stvarno iz tog mog djetinjstva, toga više nema. Nema više, sad su igrice, kompjuteri i mozgovi su ispreni s ovim parovima na televiziji, parovi, pa ne znam zadruge, pa ne znam farme. Toliko nemorala se širi. Šta tu sad naša deca mogu da nauče? I ja bi to, kad bi ja mogla, ja bi to odmah zabranila. Treba davati, zašto ne gledati Discovery, Explorer, naučne emisije? Toliko ima naučnih emisija da deca uče, da se obrazuju, da prošire svoje vidike, da budu ljudi, a ne da budu da se bave narkomanijom, da se bave tim strastima što je nedolično za svako ljudsko biće.